Dobrý večer svima. Dobrodošli. Dobrodošli u ovaj naš divni prostor. Zadovoljstvo mi je kao i uvek da vas vidim. Evo da ne zaboravimo svakom da mahnemo. Malo se opuštamo uz muziku. I malo kadimo prostor, ako ste i vi u mogućnosti, slobodno okadite svoj prostor, pročistite ga na onaj način koji najviše rezonuje sa vama. Ipak smo zajedno u ovome. Samo mi recite u komentarima da li me dobro čujete, da li malo da utišam ovu muziku, da li je preglasna. Čisto da znam da li da je utišen. Nešto ste mi svi lepi večeras. Puno srca, puno ljubavi. Predivno. Ok, da vidimo. Keti, hvala na ljubavi, uzvraćam ti punog srca. Baltićeva, dobroveče, čista duša naša. Dobroveče, čista dušo. Hvala što si tu. Ćao Ivona. Astrohota Jelena, ćao Jelena. Hvala ti što si tu, šaljem srce. Ljubičasto, isto kao i tvoje. I Femelu Corner. Zdravo, hvala na predivnom belom srcu i na golubici. Inače, volim golubove jako. Imao sam svoje vremeno dok sam živao u jednom stanu prošle godine goluba kojeg sam zvao Ćuba, bio onako sam malo zakržljao, ali je imao neku ćubu na ovaj glavi i ja sam ga tako zvao. Stalno je dolazio na moj prozor i ja sam ga hranio i onda se donekle i pripitomio i jednostavno nije više bežao od mene kad ga hranim. I naravno, kao što ja uvek govorim, da mi sami dajemo značenje svim tim znakovima koji su oko nas. Meni je on predstavljao moje pretke i podršku mojih predaka, konkretno moje bake. I baš mi je bilo drago uvek da ga vidim i da tako sa njim poćutim ili progovorim i poneku kako kad smo raspoloženi. Jovana 2400, zdravo Jovana, uzvraćam ljubav. Sve je super, divno, sve je baš kako treba da bude. Ćao, ćao. Odlično. Bitno je da na početku prođemo te tehničke detalje, da nas ne bi posle ometali u samom radu. Da, sećam se Ćubice divnog. Da, Ćuba je posle nestao u toku zime. Ne znam šta se sa njim desilo, ali uglavnom ostaje tu sa mnom, gde god je. A neki od vas su prošli put bili na live-u i na prošlom live-u smo radili poruke. Mislim, kanalisali smo poruke koje univerzum ima za vas i odgovarali na pitanja. I ako se sećate, imao sam jedan eureka moment kada sam rekao zašto ne bismo zamenili uloge. Hajde da pitamo koju tu poruku mi imamo za univerzum. Da poručimo univerzumu. Tako da je to nešto što bismo večeras radili sa tim što vam otvaram opciju da ko želi da može se priključiti live sa mnom. Ne znam ukoliko znate, dole na chatu pored glavnog chata imate kamericu sa plusom i ukoliko želite možete da se uključite live, da čujete svoju poruku i da se upoznamo i da eto malo porazgovaramo. Dešava se da ljudi pošalju slučajno taj zahtev, tako da ću ja, ako vidim neki zahtev, uvek pitati šta je to u pitanju. Znači, ako se uključite live, mogu vam ja kanalisati poruku, a mogu vam i ostaviti prostor da vi pogledate kartu koja je izašla za vas i da eventualno sami kažete poruku koju imate u univerzumu da pošaljete kroz tu kartu.
Bitno je samo da slušate sebe i da verujete sebi. Naravno, bez ikakvog pritiska, ne mora niko ni da se uključi. Mi ćemo svakako da se družimo, kao i uvek. Samo me zanima da li će neko biti hrabar. I ovo mi je tačno interesantno, iz tog razloga što sam ja nekada bio na tom mestu i onako tresao sam se ceo kad sam trebao da se uključim na neke live-ove ili da imam sa nekim live. Tako da ono, svi smo ljudska bića i prosto svi prolazimo kroz te faze. Nemojte se plašiti, nemojte se bojati ni sebe, ani drugih. Svi smo ogledalo jedni drugima. Ok, vi možete dole, ukoliko želite, da postavite pitanja ili da zatražite kanalisanu poruku u boksiću sa znakom pitanja, desno od glavnog četa. I ja ću tu birati intuitivno, kao i uvek, poruke. I kao što sam već rekao, možete se uključiti live sa mnom ako želite da čujete poruku, znači pošaljete zahtev. Tako da, u suštini, tema je, moram ponovo da ponovim za ljude koji dolaze, koju poruku to ja imam za univerzum. To bi bila kanalisana poruka. Ili ako želite neko pitanje, da damo odgovor na pitanje, mada davat ću prednost ovim kanalisanim porukama večeras, jer osjećam da je to potrebno nama svima. A dok vi odlučite da šaljete porukice, dok se malo razbudite i dok vidite koga sve tu ima, ja ću da izvučem, kao i uvek, neku poruku, da vidim šta generalno imamo kroz karte da spoznamo svi večeras. Ovog 27. septembra, na jedan predivan dan Svetog Savu našeg. Da vidimo. Imamo poruku, generalno svi, da više kreiramo, kada nešto kreiramo, da kreiramo iznutra. Znači, da nam baza bude naša unutrašnjost i ljubav koju imamo iznutra, lakoća, radost, a ne da to bude spoljna validacija. Znači, da ostavimo po strani spoljnu validaciju i da više gledamo da zadovoljimo taj naš unutrašnji impuls zarad sebe i zarad prosto osjećaja te ispunjenosti. Eto, to je neka porukica za sve nas. A da vidimo mi dole malo šta se dešava u chatu. Ništa se ne dešava, ljudi dolaze, hvala što ste tu. Gledamo te, beba i ja. Jao, predivno. Ljubav za tebe i za bebu. Eto, predivna jedna divna energija, mlada duša. Hvala ti što si tu sa tvojom bebom. Zdravo, zdravo. Ok, ja imam dole jedan zahtev za uključenje, pa ću moliti samo da mi potvrdite, i Femelu Corner, da mi potvrdite da li je ovaj zahtev slučajno došao tu gde jeste, ili zaista želite da se uključite u program. Za to vreme ja ću da vidim da li imamo neku poruku. Ok, imamo Larisa 343. Da li želi da obnovimo odnos i da li će doći do susreta? Hajde, Larisa, da vidimo odgovor na tvoje pitanje. Samo moment. Naravno, u svakom trenutku možete pisati ako nešto želite da podelite dole u glavnom četu. Kako ste, kakav vam je ovaj period, sa čime se suočavate. Naravno, koliko vam je lagodno da to podelite ovde javno i grupno. Ok, Larisa, da vidimo šta imamo kod tebe. Da li želi da obnovimo odnos? Hoće da želi da obnovite odnos. Postoji velika mogućnost za to. Naravno, nikad ništa nije uklesano u kamenu i prosto uvek obnova odnosa i bilo kakvo kreiranje odnosa zavisi od obe strane. Ne možemo da gledamo jednosmerno, ali da, postoji definitivno potencijal.
postoji mogućnost da ćete morati još da imate jedan kraći period vraćanja sebi, gdje ćete ono prosto spoznati neke stvari i onako postaviti sve na svoje mjesto i onda eventualno to iskomunicirati i doći do pomirenja. Eto, to su večeras karte za tebe rekle. A koliko vidim dole, ovaj zahtjev nije bio slučajan. Što znači da ćemo imati nekoga na live uključenju. Ok, samo da vidimo. Sad ću te uključiti i female u corner, ne brini. Samo da vidim šta imamo dole u chatu. Nije slučajno, dobro. Da li ću dugo raditi dva posla? Znači, pitanja postavljajte u boksiću sa znakom pitanja desno pored chata i ja ću onda odgovarati i kanalisati poruke. Intuitivno. Prija Anastasiji, tvoj glas. Inače, period je bio baš buran, ali sad smo izašli iz toga. Predivno, predivno ime Anastasija. Najpre, buran period, sam početak godine. Ti možda, nije možda, nego definitivno bolje to znaš šta se dešava na nebu i šta je sve uključeno, ali da, definitivno je bilo onako izuvalo iz cipela. Barem kod mene sada malo mirnija energija. Nadam se da i kod vas i da se malo onako iskristalisale stvari. A mi sada idemo da vidimo, evo ja prihvatam sam uspio da prihvatim, proverite da li sam vas uključio. Iskreno ovo prvi put radim, tako da ne znam šta se dešava. Bravo, bravo. Dobro došla. Jao, ekstra. Znači, baš je lagano, lakoća, čovječ. Da. Znači, da. Pozdrav iz Crne Gore, iz Podgorice. Hvala, pozdrav iz Kragujevca. Jao, čovječ. Svaka ti čast na hrabrosti da se priključiš. To je jako veliki korak. Ne znam da li si ikada imala mogućnost. Imam jednu situaciju sad. Jedna situacija, beba mi se budi, moram se sad isključiti. Ajde, dobro, ništa, beba ima prednost, u svakom slučaju hvala ti. U momentu moram baš da se isključim, ali uključila sam se. Naravno, ako budeš u toku live-a imala mogućnost, slobodno se javi. Hoću. Grlim vas, čao. Eto, ovo je bilo kratko, ali slatko uključenje, ipak nismo iskanalisali. Nismo iskanalisali nikakvu poruku, no dobro, kao što smo rekli, beba ima prednost, a mi ćemo dalje da vidimo šta se ovdje dešava. Naravno, ukoliko neko od vas osjeća potrebu, slobodno pošaljite dole zahtjev da se uključite live, da malo pročeskamo. A ja ću da vidim sada šta imamo ovdje još dole u chatu. Možeš li... Voli li te to? Nisam siguran šta je ovdje u pitanju. Mira Bošković, molim vas pojasnite mi. Ukoliko želite kanalisanu poruku ili odgovor na pitanje, onda postavite u boksiću sa desne strane sa znakom pitanja. Ok, da vidimo. Beba je budna. Dobro je, bebica se probudila. Neka ona radi svoje, mi ćemo svoje. Da vidimo. Imamo poruku od Baltićeve. Baltićeva samo. Proteklu noć sam imala jako upečatljiv san oca koji nije među nama više. Da li me podržava sad? Hajde da vidimo šta karte kažu. Hvala vam na poverenju i na hrabrosti da ovakve stvari zapravo tražite i da na njima radimo, zato što je to jako lepo. Jako je lepo, ovo su veoma intimne stvari i red je da naučimo da budemo ranjivi i da prosto ne stvaramo zidove. Predivna karta, bukvalno piše say yes, znači kaže da, on te podržava i
dozvoljava ti da se otvoriš, znači, na sve moguće načine da se otvoriš ka životu i ka obilju i ka ekspanziji bilo koje vrste, da imaš poverenje u život, on je tu uz tebe i kada god osjetiš potrebu da kažeš zapravo da univerzumu, to on govori kroz tebe, tvoj tata kao podrška. Eto, to je porukite za tebe, Baltićeva, hvala ti ovaj, na ovom divnom pitanju. Hajde da vidimo koga imamo dalje, šta se dešava u komentarima, koliko ljudi dolazi. Zdravo, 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 hvala vam što ste tu. Evo sada ću ponoviti za ove ljude koji dolaze. Znači, večerašnja tema je u suštini koju poruku univerzum ima za mene. Znači, zapravo koju poruku ja imam za univerzum, zaboravio sam da smo obrnuli ulog. Koju poruku ja imam za univerzum, možete da zatražite poruku u boksiću sa desne strane sa znakom pitanja, možete postaviti vaša pitanja ukoliko želite za karte, ja ću intuitivno birati na koje odgovaram. Možete u glavnom chat boxu da komentarišete što god vam volja, šaljete ljubav, nikad dosta ljubavi. Da vidimo da li imamo neki, nemamo zahtjev za uključenje, ok. Da, i to ću još opet da dodam ljudima koji dolaze, znači imate mogućnost da imam mogućnost da mi pošaljete zahtjev za uključenje live sa mnom i da prosto dobijete, da vam ovako live skanališem poruku. Baltićeva samo, hvala ti puno. Jelena K. Mua. Ćao, Jeco, ljubav, grlim, ljubim. Baltićeva, ja sam otvorila kartu za tebe i zašto imam slobodu s tobom komunicirati? Izašla mi je karta srodne duše. Wow. Premoćno, magično. Hvala ti što si ovo podelila sa mnom. Zaista, tu nema greške. Univerzum ne greši i mi bukvalno možemo da se tome opiremo, ali kad tad shvatimo da nema opiranja i da je to jednostavno da univerzum nikad nemaš. Hvala za energiju koju nam deliš, poseban si, hvala tebi Baltićeva i ti si posebna, čim mene vidiš posebno. Ljudi uvek vide ono što imaju u sebi. A sada da vidimo, nema nikoga, niko nije hrabar da se priključuje live, šta je ovo ljudi? Ajde malo da se igramo. Opustite se, dišite. Podržani smo, ljubav je svuda. Moj telefon se malo klacka na ovom stalku. Oprostite ako vas to ometa. Ok, da vidimo, imamo jedan zahtjev. Ok, Jeca, reci mi da li je ovaj zahtjev slučajno došao ili želiš zaista da se priključiš. Moram da potvrdim šta će. Prosto moram da potvrdim jer ne želim pod pritiskom da neko uđe na live, nego zato što želi da podeli svoju energiju sa svetom. Tako da, eto, molim te ako si tu, Sinđel, potvrdi. Ja ću za to vreme da uradim jednu porukicu da izaberem dok ti potvrdiš. Evo, NP 486 pozdrav. Hoću li ove godine pronaći svoju svrhu života? Wow! Hajde da vidimo šta karte kažu, pa ću onda ja da kažem svoje. A obično se to prožima i obično karte kažu ono što je potrebno i ono što, dobro, lepo. U suštini ti si nešto sada zbunjena i prosto imaš nekih mogućnosti, ali deluješ nezainteresovano. Rekao bih da imaš dosta mogućnosti za nekog finansijsko obilje, međutim ti kao da skrećeš glavu od toga i više se okrećeš ka duhovnom. Negde ova godina će ti
doneti mogućnost da se više suočavaš sa prošlošću i da se više ogoliš, da budeš više ranjiva i čak da flertuješ sa prošlošću, da je zavoliš ako imaju nekih delova tebe u prošlosti koje nisi volala, da naučiš da ih zavoliš. A što se tiče svrhe, svrha nije ograničena na vreme, nije ograničena na godine, tako da svrha života je živeti. Da li ćeš je naći? Naći ćeš je ako ne budeš više tražila. Mislim da je to najjednostavniji odgovor, ali opet toliko delo je komplikovano. Ali zaista, ukoliko prestaneš da se opterećeš traženjem svrhe, ona će samo pokucati na tvoja vrata i znaćeš da je tu. Nekad je svrha života samo jednostavnost života, nije nekad, uglavnom. Jednostavnost života i uživanje u malim svakodnevnim stvarima. Svrha života ne mora uvek da bude nešto magično, nešto ogromno, nešto izvanredno. Svrha života je baš to, nekad samo prisutnost u trenutku i prosto uživanje u onome što nam je dato. Eto, to je porukica za tebe, NP. Da vidimo dalje. Vidimo prvo da li ste nešto pisali u komentarima, da vidimo da li je Jeca potvrdila. Ok, jedna Jeca je rekla da je greška, ali njen zahtev nisam video, a druga Jeca je rekla da želi da se uključi, tako da Jeco, stižem, pripremi se. Ok, da vidimo. Evo, ja sam ti poslao, nadam se da ću sada uskoro da te vidim opet. E, zdravo Jeco. Zdravo. Dobro došla. Bolje te našla. Kako si mi? Epa, super sam. Prosto sam nekako bila u fazonu, ja se moram javiti, ali ne znam ni što da kažem, ali morala sam da se uključim. Nikad se ranije stvarno nisam uključivala ni u kakve live-ove i baš sam nekako uzbuđena. Predivno, bravo, svaka ti čast na hrabrosti. Zaista. Sada ćeš mi reći, naravno. Ja i Jeca se znamo, ja i Jeca smo već radili zajedno i onda ono kao, već smo se upoznali, naše energije se znaju. A šta ti želiš da, da li želiš odgovor na neko pitanje ili želiš neku kanalisanu poruku, pa ću ja ovako to pred tobom da me ti posmatraš pomno. Sve svega bih da kažem svim ljudima koji nas trenutno gledaju ili koji će kasnije vidjeti da su jako moćni, da će im se ostvariti sve što žele, da samo veruju u sebe. Prosto osjećam da to treba da im kažem i eto. Bravo. Hvala ti, svaka ti čast što si pokušala impuls da to podeliš. Jer ja stalno naglašavam koliko je bitno da slušamo sebe, tako da ono, ja verujem da će i mnogim ljudima ovdje značiti i niste samo posebni vi, nisam samo poseban ja, svako je, mislim, nije posebno samo Jeca, nisam poseban samo ja, svako od nas je ovdje poseban na svoj način i u tome i jeste lepota. Ok, Jeco, napravili smo uvodni deo, šta ćemo sad? Preživali smo uvodni deo. Da, iskreno da. I meni je ovo izazov, jer kada radim live i kada ja vas ne vidim, vidim samo slova i vidim samo ova Instagram imena i to mi je onako... kao da pričam sa samim sobom. Evo, sada imam već osobu pred sebe i malo je drugačije. Ok, reci mi šta želiš da dobiješ od karata, od univerzuma već. Pa iskreno, nemam ništa sad specijalno, najiskrenije. Više da želim ovako da se uključim, eto, da se malo razmenim. Dobro, lepo od tebe, ali ako se ti slažeš, ja ću ti svakako izvući jednu kartu, eto, čisto da vidimo. Može, naravno. Imamo neku porukicu. Ok. Jesi li spremna? Da. Rođena spremna. Ok, da vidimo. Šta kažu karte? Karte ti kažu da se igraš što više. Znači, što više se igra i što više gledaj, kako da kažem, gledaj od prirode, uči od prirode, gledaj od životinja, uči njihovu spontanost. One su samo prisutne u trenutku i nekako povezane sa prirodom. Udahni samopouzdanje, izdahni strahove. Znači, ako te neki sada strah muči,
nije mu tu mesto. A ti si jedna premudra osoba i bitno je da zaroniš u svoju mudrost i da jednostavno dozvoliš da proteče kroz tebe. Izašla je karta delfina, ne znam da li ti delfin nešto predstavlja u životu, ali oni jesu su tako razigrani i mislim oni su jedna od najinteligentnijih bića. Prosto, ako, eto, pošto je već izašla ta energija delfina, možda bi mogla malo da istražiš i da vidiš eto šta predstavlja za tebe u ovom trenutku i možda, možda i tako dobiješ neku poruku. Eto, vidiš, kao što si večeras poslušala sebe da sa nama podeliš poruku, tako će možda istraživanjem doći neka poruka do tebe. Vlazi, hvala. Eto, to je porukica za tebe. Ako imaš hvala. Još nešto da kažeš, izvoli, imaš još medijskog prostora. Nemam ništa, kažem samo da pozdravim sve i sve to. Dobro. I hvala dobro, ti na gostoprimstvu. Također, hvala tebi što si se usudila da se uključiš. Želim ti divan ostatak večera. Hvala također. Ćao. Ćao. Eto, to nam je bila Jelena. Jeco, molim te samo da isključiš kameru ili da isključiš dole. Još uvek si live, rekao bih. Ok, hvala ti. Vidim sada sve je ok. Čekaj da vidimo da li imamo nekih komentara. Nemamo, ovo sam se ja razmahao svim ljudima koji su došli. Ok, za one koji su se kasnije priključili, radimo koju poruku imam ja za univerzum. I radimo tako kanalisane poruke i radimo odgovore na pitanja. Tim što vam dajem mogućnost da prosto se uključite live sa mnom ako imate hrabrosti i imate želju da nešto podelite, da vas ljudi vide, da prosto vide koliko zračite. A ja ću sada da vidim ovdje kakve još porukice imamo. Ok, evo imamo Anu Vukas. Ja nemam neko određeno pitanje. Može li neka poruka koja je potrebna da je sada čujem? Hvala. Naravno, Ana, sad ćemo da vidimo koju poruku je potrebno da čuješ u ovom trenutku. Ok, vidim da si poslala zahtev za live. Da li želiš da se uključimo live pre nego što krenem? Samo mi potvrdi. Evo ja ću malo pričekati. Nije problem, nigde ne žurimo. Ok, želiš. Ok, vidim, sada ću da te uključim. Evo, čekamo Anu. Da se pojavi na malom ekranu. Sve se rimuje. Dobar večer. Bravo. Bravo, Ana, kako si? Super, ti? Pa eto, uživam. Družim se sa ljudima, družim se sa ovim predivnim energijama i tako. Jedno lepo zimsko večer. Ovdje ima i snega, ne znam kako je tamo kod vas, tako da je baš lepo, prava zima. Nažalost, ne ja. Snijega kod nema nas ga. Još. Mislim, neće ga nigde. Kod nas je možda će, možda će doći ponovo. Šaljte okay. Malo dobro. Da li ti želiš nešto da poručiš širokim narodi masama? Preko ja, što ja krenem s tvojom da radim. Došao sam da ne pričaš sam sa sobom, malo da ti pravim društvo. Djeca su mi zaspala, tako da mogu. Da, mislim, ono, kao... Dovoljno što kući pričam sam sa sobom, ne moram baš ovako i javno. Evo, nekako sam očetila i da nisi sam, evo doću onaj. Da, da, nisam ok, hvala ti. Hvala ti što si došla da mi praviš društvo. Evo, neko ne pisao dobro veče, dobro veče. Ogranak, hajde. Marina. Marina? Ok, dobro veče, Marina. Hajde da vidimo za tebe koja
je poruka, šta je potrebno da čuješ u ovom trenutku, znači poruka univerzuma. Niko ne želi da zna koju, šta oni poručuju univerzumu, svi žele poruku od univerzuma, a niko da preuzme odgovornost. Ok, da vidimo. Hvala Sabina. Sad svi ti uključi za mene, daj tebi pročitao. I Sabina, zdravo Sabina. Pozdrav, evo i ja te pozdravljam. Ok, da vidimo. Poruka je da si ti jedan pupoljak cveta koji ima beskonačni potencijal i da kaže nadomak si cvetanja, znači ono, samo što se nije desilo to cvetanje, potrebno je da ideš dalje i da osluškuješ ženu u sebi. Znači, tačno imamo na slici ženu koja ovako otvara grudni koš ka univerzumu i ono otvara se ka svemu što joj dolazi. Naravno, pupoljak kao pupoljak je fragilan, krhak. I on prosto mora da se održava, mora da se neguje, ne bi li izrastao u taj predivan cvet. Tako da je bitno da osluškuješ sebe i da u tom cvetanju prosto ne pregoriš, nego da jednostavno dozvoliš da krene, da budeš i pupoljak, ne moraš odmah sve da znaš i odmah da procveteš i da zablisteš, nego da budeš pupoljak i da ideš korak po korak i da onda uz negu sebe i svih svojih tela, jel te, prosto budeš izraziš svoj puni potencijal. Eto, to je poruka koja je izašla za tebe. Pa, da, baš se ono, slažem se s tom porukom. I to da moram polako, iako ja preskačem malo, Pa dobro, mislim, svi imamo tu tendenciju, znaš, ono, na brzinu i prečicom da pokušavamo nešto, ali onda dođe univerzum i kaže, sedi, jedan. Znači, ono, bukvalno vratite na mesto i znaš i sama kako ide taj put. Tako da, ako se vraćaš sebi, ako osluškaš sebe, osluškuj svoje telo, znaš da telo uvek glasno govori, samo je pitanje koliko ćemo biti da se pravimo ludi i da li ćemo ga slušati. Da. To je porukice za tebe. Ja želim da ti se zahvalim na hrabrosti da se priključiš i da sa nama podeliš ovaj moment i da čuješ svoju poruku. Hvala. Hvala za poruku, stvarno. Znam, rezonujem s njom skroz. I znam da stvarno je poruka, tako da. I da je moram poslušati, naravno. Da, naravno. Mislim, ja uvek kažem da ove poruke ne moraju da rezonuju, mogu i ne moraju. One su samo informacija. Znači, svako od vas ko dobije poruku kroz rad sa mnom i uopšte ovako kroz live, to nije sad ono uklesano u kamenu i to je tako i nikako drugačije, rekao Marko i to je to. Ne, vi sami birate kako utiče na vas ta informacija i kako želite i da li uopšte želite da je implementirate u svoj život i u svoj duhovni rast. Može, hvala, vikend je, odmorit ću malo za vikend. Odlično, bravo, odmah te uzimaš inicijativu, vrhunski. Odmah na kauč. Da. Ništa, evo, okay. Pustit ću mjesto drugima, evo Sabina, uključi se lijepo iza mene slobodno, netko drugi. Evo. Ok, nema Marko. Još uvek ni jednog zahtjeva, sad ćemo da vidimo ko je dobro pravda. Evo sad kad ja pođem, neka nastave dalje. Hvala ti evo na svemu što radiš i što tu prenosiš poruke. Hvala i tebi, zadovoljstvo ja, mi je. Ja ću dalje pratiti, ali evo, isključit ću se iz live-a. Važi, uživaj. Pozdrav svima i uživajte. Hvala i ti, Bog. Ćao. Ok, to nam je bila Ana, koja je još uvek tu. Ok, evo, sada se isključila. Da vidimo da li imamo nekih komentara dole u... Pozdrav kolegini Tijani, dobro, to je, smo već vidjeli, pozdrav od Sabine, Soul in Digital, evo mašem ja vama, ne znam ko stoji, da li je osoba muškog ili ženskog pola iza. A mi idemo sada na još neku kanalisanu poruku i pitanje za to vreme vi... Razmislite da li želite da se uključite live i dole, pored glavnog četa imate ovu kamericu sa plusom gdje možete prosto da mi se pridružite i da se uključite live sa mnom da čujete poruku. Pozdrav Mina, ljubim te dušo moja.
I grlim te puno, jedva čekam da te vidim. Možete naravno svoje zahteve za kanalisane poruke i za odgovore na pitanja da postavljate u boksiću sa znakom pitanja, desno od glavnog četa. A mi sada imamo još jednu Jelenu. Večeras je prepuno Jelena, rekao bih. Dominantno ime. Jelena 090. Savjet za naredni period. Da li rješavam fizičke izazove? Ok, Jelena, da vidimo šta se kod tebe dešava i kako imamo situaciju ovde. Da li će se fizički izazovi nastaviti i kakva situacija? Ok, ovde vidim da si ti u jednom prilično nelagodnom periodu što se tiče tih fizičkih izazova, znači nešto se urušava u tom životu, znači bukvalno kao da se ceo život okrenuo na glavačke i da jednostavno ne prepoznaješ svoj život. Naravno, to je uvek tako kada je promena na pomolu, ona nije ni malo jednostavna, niti je imalo bezbolna. Naravno, jako je sve to intenzivno i teško ponekad zapodneti i fizički i emocionalno i energetski. Ti definitivno imaš u skorijoj budućnosti razrješenje tog fizičkog izazova i bit će potrebno da šta je zapravo potrebno, to sam hteo reći, u cijeloj ovoj situaciji, u cijelom tom haosu rasta i razvoja i transformacije, bitno je da pružaš ljubav i sebi. Znači da vidiš šta je tebi i tvom telu sada u ovom momentu potrebno. Da se ne obaziraš toliko na taj spoljašnji haos oko sebe i na to sve što se dešava, nego da jednostavno vidiš unutra šta to fali. Jer nekada želimo, kada smo prazni iznutra, mi želimo da to kompenzujemo bilo čime iz spoljašnosti, i onda mahnito idemo da kupujemo, na primjer, ili da jedemo, ili da gladujemo, ili da, da se tražimo u drugim ljudima, da popunjavamo praznine nekom emocionalnom zavisnošću isto. Tako da ono, sagledaj šta je to i da li postoje neke takve zamke. Znači, fizičke izazove definitivno rešavaš, ali je potrebno da, kao što sam rekao, prođeš kroz taj veoma izazovan period i slušaj svoje telo, slušaj svoje srce. Nekad, nije nekad, nego uvek najjednostavnija stvar koju možemo mi da uradimo u svom životu jeste da prosto stavimo ruku na srce i da osetimo kako srce kuca. A mi toliko često to zanemarimo i onda kada nismo svesni svog srca, naravno dolazi panika, napadi panike, anksioznosti, i da jer nismo prisutni u trenutku. Tako da probaj da ne komplikuješ suviše, nego da kreneš od najjednostavnijih stvari. I onda će se tu otvoriti prostora za nešto novo i doći će ti jednostavno neko rešenje za tvoju situaciju, za tvoj fizički izazov. Eto, to je poruka za tebe, Jelena. Hvala ti što si postavila pitanje, hvala ti na hrabrosti i hvala ti što si tu, naravno. A mi idemo da vidimo što se dešava u ovoj žurci u četu. Ok, hvala. Savet za vezu u kojoj se nalazim. Savet za vezu, znači desno od glavnog četa imate boksić sa znakom pitanja gde možete da postavite, da zatražite kanalisanu poruku ili odgovor na pitanje što god rezonuje sa vama. Ja sam rekao današnju temu, a to je šta ja imam da poručujem univerzumu. Prošli put smo radili šta univerzum ima da poruči meni, pa hajde, malo da obrnemo uloge. I naravno, ostavljam vam prostor da se uključite live ukoliko želite, da vam ja ovako live iskanališem šta karte kažu. Da vidimo sada još jednu. Evo imamo još jednu Jelenu večeras. Večeras Jelene dominiraju. Evo Jelena 090, hvala. Hvala tebi Jelena, drago mi je da si
Drago mi je da si primila ovu poruku na pravi način. A sada idemo Jelena 975. I ova Jelena ima broj 9. Inače, broj 9 je moj omiljeni broj. Ništa nije slučajno, ne postoje slučajnosti u životu. Da vidimo, Jeco, šta kažu karte za tvoj razgovor na poslu. Ok. Opa, sami ispadaju karte. Pa kažu, budi kraljica kakva jesi. Znači, bukvalno izvukao sam kraljicu kupova i ona kaže ono da budeš postojana u svojim emocijama i da se ne obaziraš toliko šta će taj neko da misli o tome i kakav ćeš utisak da ostaviš. Jer na kraju krajeva ti ne možeš da budeš ništa drugo osim sebe. Da, ovdje imaš nešto, rekao bih, kao da ćeš uskoro čuti još nešto u vezi nekog drugog posla, ne ovaj posao na koji ideš na razgovor, nego ćeš čuti, doći će ti neka nova informacija u vezi posla, ali će doći neka nova mogućnost poslovna. Ovdje si ti negde razbrzana između dva neka posla, rekao bih posao koji radiš i posao koji si radila, nešto te vuče ka prošlosti, možda neka nostalgija u smislu boljih uslova za rad ili boljeg kolektiva ili naravno možda i boljih finansija, ko zna. Kao što sam rekao, znači potrebno je da se suočiš sa tom prošlošću i da jednostavno vidiš da li ta prošlost tebe opterećuje i da li ti ona ono stoji na grbači i ne da ti da ideš dalje, nego prosto, kako da kažem, ta prošlost, ona je tu gde jeste i ona ne može da se pomakne odatle, a tvoj je izbor da li ćeš je dozvoliti da ti ona bude teret ili da ti bude sloboda samim prihvatanjem i integracijom onoga. Isto što mi dolazi, znači da možda si radila neki posao ili nešto što nije u skladu sa tobom i možda ti se otvara neki novi put za neke stvari koje su možda više duhovne i možda više prijaju tebi i tvojoj duši, ali ti si tu negde rastrzana, još uvek nisi sigurna. Eto, to je to za tebe, Jeco. Nadam se da si dobila neki odgovor u ovome. Ja imam zahtev i femelu corner. Da li je ovaj zahtev, da li zaista želite da se uključite live ili je ovo slučajno? Molim vas za potvrdu pre nego što se uključimo. A mi ćemo vratiti ove kartice. Darovatelj magije, ljubavi, sreće. Duša moja, ljubite uvijek. Hvala ti što si tu i hvala ti što me gledaš. Ok, imamo live uključenje. Da li ste spremni? Hajde da vidimo. Evo, ja sam prihvatio sada da vidimo ko će se pojaviti. I meni je ovo predivno, zato što mnogi od vas znam ovako samo po ovom. Evo me. Uspela si da se ponovo uključiš. Sad će neko da dođe. Da. Bolje da pokušam sad pa da vidimo kako će biti. Dobro, sad ćemo da vidimo da li će bebica dozvoliti. Ima i tiše. Okay. Sada mi reci da li ti želiš, šta želiš, da li želiš odgovor možda savjet za neko pitanje ili želiš neku kanalisanu poruku ili želiš ovu temu koja je večeras šta ja imam da poručim univerzumu. Znači, može. Tako, mogu ja da izvučem kartu, a možeš i ti da gledaš kartu pa da ti govoriš šta ti dolazi. Ako to rezume s tobom, ja samo dajem opcije, tvoje je da osluškuješ sebe i da vidiš šta je potrebno. Pa ništa meni u suštini dolazi da baš nekako sad dolazi moment pa želim da kažem. Ljudi su izuzetno skeptični kada je inače u pitanju otvorenost ka univerzumu. Prije svega skeptični su da li su oni u situaciji, stiže mi kompanije, znate, razmišljaju da li su oni u situaciji da budu povezani na takav način i sumnjaju u ovakve stvari. Sad, svi na posebne načine kanališemo poruke. Ti na svoj savršen način, ja na svoj i svako biće na ovoj planeti na svoj način. Ono zbog čega sam vjerovatno ja rezonovala u ovom momentu sa tobom,
i sa time što ti si u ovom momentu toliko prelijepo kanalisan sa univerzumom jeste da i onim ljudima koji mene prate, jer sam ja u momentu shvatila da trenutno mene prate, sad su se uključili moji ljudi, da im poručim da ne budu skeptični. Mm-hmm. Apsolutno prema bilo čemu što pružaju drugi ljudi. Jer sve to kroz što se mi predstavljamo, to je zapravo jedini način i neki naš svojstven način da kanališemo to što imamo od univerzuma. I zato im želim da poručim da se otvore i da apsolutno imaju sposobnost i mogućnost da budu otvoreni svim svojim bićem za raznorazne mogućnosti koje nam univerzum pruža. A univerzumu ću upravo to da poručim da imam utisak da će sve više nas zajedno spajajući se kao što smo se mi sad trenutno spojili sasvim, da kažem slučajno, ali ništa nije slučajno na ovom live-u i spontano, da će sve više nas da se otvara ka tome i da kažem univerzumu, evo otvoren sam, želim da čujem, želim, ne želim da me bude sramota da budem dio nečega i da sudjelujem u stvaranju nekih magičnih i prelijepih stvari, jer stvarno jesmo nevjerovatna bića. I to želim da poručim univerzumu, prije svega imam utisak da ne govorim samo u svoje ime, nego imam utisak da govorim u ime malo više nekih možda i ljudi i ko zna koga još kroz mene što govori. Ali hoću da kažem, ljudi moji, univerzume, otvoreni smo, jednostavno otvoreni smo ka tebi. Širimo ti ruke, kao što si malo prije rekao onoj divnoj cur što se također javila, otvoreni smo da svoju srčanu čakru, svoje biće otvorimo, raširimo ruke i primimo sve živo. Tako da tebi prije svega mnogo hvala, ti nisi samo ovo što nam daješ, ti si apsolutno sve i prije svega bravo na hrabrosti, jer ovo su stvarno fantastične stvari i baš ti hvala što si dao priliku prije svega možda i meni da samo kažem, ono, kao da kažem pa to je to, vrlo je lako, vrlo je jednostavno samo da uđem. Tako da, eto, to je ta moja poruka, da kažem za univerzum, otvorimo se ljudi, jer univerzum ne čekate puno, puno duša koje će da te prigrle i koje će da shvate tvoju suštinu, jer mi jesmo tvoja suština. To je to. Predivno. Mogu li samo prvo da te pitam kako se ti zoveš, pošto ne znam tvoje ime? Zovem se Snežana, Snežana se zove. Ok, hvala ti Snežana. Ovo je, wow, predivno. Svaka ti čast, znači ono, baš sam oduševljen zato što znam koliko hrabrosti treba za tako nešto i da se samo uključiš, da napraviš taj korak, a kamoli da kažeš ono što ti dolazi. Hvala ti beskreno, hvala tvojim ljudima koji su ovde i hvala im što... Pozdrav za njih. Svakome. I do ovog ambijenta. Pozdrav svakome ko je utkao sebe u ovaj live, jer prosto kao što si rekla, svi smo posebni. Mislim, ti si rekla da ja ovo radim savršeno. Šta znači savršeno? Mislim, možemo o tome do izjutra. Ali svako na svoj način, svako kanališe na svoj način i svako to radi savršeno. Znači, nema pravila. Ako slušamo sebe, ako se vodimo tom nekom ljubavlju, mirom, iznutra, šta god koga vodi, ali to se oseti. Znači, način na koji si ti sada govorila, to se oseti. Možda je nekome fake nešto što mi radimo i što mi kanališemo, ali to više govori o toj osobi nego o nama, jer mi uvek vidimo u drugima ono što imamo u sebi. I to je mnogo teška pilula, gorka pilula za progutati, jer nas vrlo često onako ošamari. Tako da, ono, hvala ti što si pozvala ljude da se otvore. Bitna je ta otvorenost, bitno je da više budemo usmereni unutra ka sebi i da zaista osluškujemo sebe na svim nivoima, pa i na tom nivou kanalisanja ili kako god mi to nazvali. Često me ljudi pitaju šta je to kanalisanje i sad znaš ono, kako to objasniti u jednoj rečenici. Ne mogu ja to da objasnim u jednoj rečenici, dve, tri, ali opet to je, može da ima milion načina, ali to je prosto ta čista božanska energija sa izvora koja izlazi iz nas i koja obogati kolektivnu svijest. Ajde, tako bismo rekli sad. Ona ima razne načine da se ispolji. Tako je. Da li imaš nešto još da poručiš ili... Ko zna, ja vjerojatno imam. Ne, mi moramo zajedno najbolji napravimo izgleda.
Da, možemo da napravimo, poseban live, samo ti i ja. Nikad se ne zna. Kao što si rekla, ništa nije slučajno. Pa ne, to je to, ja kažem, to se duša sjeća. Jednostavno, ovo su sve neke stvari koje su potpuno ono bile izvjesne. Ja kažem, mnogi ljudi koji su tu, jednostavno ljudi su izvjesni, pojave se upravo u pravom momentu kada je neophodno da budu. Tako da, mislim da je ovaj moment definitivno, apsolutno bio predodređen, kao takav. I prije svega, ne samo zbog nas, ovdje dvoje, nego zbog svih ljudi koji prisustvuju. Pa da. I ono, kad uđu, izađu, jednostavno doprinose. Prije svega doprinose ne samo ovih 17 ljudi vidim, ali doprinose ova energija, mislim, jednostavno zrači. I zrači jedan veliki dio, znači od mjesta gdje si ti do mjesta gdje sam ja. To obuhvata sve te ljude. Tako da, ono, ljudi moji, uživajte, stvarno otvorite se, ne budite skeptični i jednostrani. Nekad je vrlo jednostavno biti, kada si otvoren, vrlo jednostavno možeš i da znaš šta je za tebe, da dobijaš simbole, dobijaš znake u svakom trenutku i svakom momentu. Tako da ne budite apsolutno skeptični ni prema čemu, otvorite svoje srce, jer definitivno sve više i više dolaze stvari koje su nam suđene, jednostavno kao takve. I više nema slučajnosti, nikad ih nije bilo, ali sve više ćemo shvatiti da ne postoje slučajnost. Jednostavno, to je ono, kao što si malo prije rekao, mi smo jednostavno refleksija jedni drugih, i ono što ja jesam, to u suštini jesi i ti na neki način. I ti malo prije govoriš golubica, ja kažem golubica, a ti malo prije govoriš golubica, a ja kažem kao čuba, a ja stalno nosim tu punđu na glavi, kao čubu. I ono, kao kažem, dobro, to je, mislim, svak nađe, jele, naravno, sebi simbol i nešto, ali mnogo ti hvala, jer dao si mi prostora da kažem. I kao što si na početku rekao, ti si bio neko kome je neko dao prostor. I možda baš taj moment je bio presudan. Ono da kažeš, pa vidi, ovo mogu ja. Mislim, ne ovo mogu ja, nego ja mogu. Bez obzira, mislim, ono, kao dao ti je prostor neko, ali shvatio si da ono, nije ništa strašno. Jer nije, baš je lijepo. Baš je lijepo i baš se raduje. Eto tako. Sjajno, baš hvala ti. Gledam u tebe, gledam u sebe, ono kao šta se dešava. Sjajno, odlična stvar. Magija se dešava. Magija je svuda. Dešavaju se lijepe stvari. Ljudi su sposobni za lijepe stvari. Ljudi trebaju stvarno da shvate toliko toga. Možemo i mi da vam damo. Prije svega, ljudi koji se otvaraju mogu mnogo toga da daju. Samim tim što su se otvorili, bili hrabri. Tako da učite, ne da učite od nas, ali učite da budete hrabri. U svakom trenutku. Nema veze, možda vas neće gledati 17-16 ljudi trenutno, ali stalno vas neko posmatra u suštini. Ako nisi ti sam sebe posmatrate, non stop, i sebe osuđujete, i non stop sebe gledate i ostalo, pa zar to nije posmatranje stotine ljudi, a ne nešto drugo? Da. Tako da, ja mnogo ti hvala, mnogo ti hvala na prostor. Baš ti hvala na prostor. Hvala tebi, Snežana, hvala na hrabrosti. Šta da ti kažem, uživaj u ostatku večeri i ljubi bebi, pošalji je jedan veliki poljubac. Anđel mali. Hvala puno, hvala puno. Veliki pozdrav. Ćao. Da, čao. Ćao. Wow, ljudi, kakva magija. Evo sve što je Sneža sad rekla, ono, ja mogu samo da potvrdim, jer zaista tako i jeste. Ništa nije slučajno, svi smo tu gdje jesmo s razlogom. I onda dolazimo ovako jedni drugima u život i stvaramo magiju, stvaramo neke veze koje prosto dalje se reflektuju, odnosno šire se kroz kolektivnu svijest i šire energetsko polje. I kao što je rekla Sneža, na lokaciji gdje je ona, od lokacije gdje je ona do lokacije gdje sam ja, mi obuhvatamo sve te ljude, znači obuhvatamo sve te duše koje su tu, znači ono, wow, neverovatno. Ja ovdje nemam zahtjev, bio neki zahtjev, ali izgleda mi povučen. Neko se uplašio. Ok, da vidimo još neku poruku kanalisanu, znači, hvala beskreno svima koji se uključuju. Možete dole u boksiću sa znakom pitanja da zatražite kanalisanu poruku ili odgovor na pitanje i ja biram intuitivno
na koje će odgovoriti i naravno kao i uvek možete se uključiti live ako imate hrabrosti. Ok, a mi sada imamo Radišić Ivonu. Ako može pitanje šta mi univerzum poručuje? Naravno da može Ivonice. Da vidimo šta tebi to univerzum poručuje večeras. Šta tebi univerzum poručuje? Univerzum ti poručuje jasno i glasno da nema potrebe da se plašiš. Kakav god strah da sada ulazi u tvoje energetsko polje, on ti je preko potreban da bi ti osvestila nešto. Znači, kako bih to rekao, on je kao ona neka zavesa, recimo to tako, koju trebaš da pomeriš da bi došla do jednog dela sebe koji, koji je prosto taj tvoj san. Ovde je jako bitno, znači, da budeš vođena svojim unutrašnjim glasom, ali je bitno i da taj unutrašnji glas nekako nas polja, kako bih rekao, da ga izraziš s polja, znači i u fizičkom. Ovde, koliko vidim, imaš neki izazovan odnos trenutno, da li je to veza, partnerstvo, možda i ne mora da bude to, možda je neki porodični odnos ili je možda neki poslovni odnos koji je onako malo za tebe prilično težak, ajde da tako kažemo. Međutim, to je jedan odnos koji tebi donosi jako veliki duhovni rast i taj odnos ti pojačava intuiciju, znači pojačava ti nijanse tvoje intuicije i načine na koje možeš da se osluškuješ. I također postoji mogućnost, kaže, novi dom, znači da nađeš neki novi dom. Kao što sam danas pisao na storiju šta je to za nas dom, nekad je to osoba, nekad je to emocija, nekad je to zaista fizički dom, lokacija nova. Tako da postoji ta mogućnost. Znači, eto, razmisli, možda se neki strah krije baš na tu temu. Eto, to je za tebe, Ivona. Hvala ti što si zatražila poruku, hvala ti na hrabrosti, hvala ti što si tu. Ok, pre nego što izaberem sljedeću poruku, reći ću vam eto da naravno možete u bilo kom trenutku da mi se javite u DM ukoliko želite da radimo jedan na jedan ili ukoliko želite bilo koju od mojih usluga i postoji naravno uvek i ta opcija ovog mesečnog programa koji se zove Tarot sa dušom, jel te, gde dobijate, znači na mesečnom nivou, dobijate 3 puta 60 minuta razgovora sa mnom. Tarot kafe sa mnom, časkanje uz karte i druženje. Također dobijate naravno siguran prostor u kome nema mesta, kako da kažem, osuđivanju, nema mesta osuđivanju i svaka emocija je dobrodošla. Dobijate grupni razgovor sa drugim članovima grupe i dobijate kanalisane poruke svake druge nedelje. Eto, to je to što se tiče programa Tarot sa dušom. On počinje svakog 21. u mesecu, znači sada je krenuo 21. novi ciklus, sledeći će 21. februara, što je sledeći mesec februara. Tako da ukoliko osjećate potrebu da radite sa mnom ili vas nešto zove, pišite, naravno sve možemo dogovoriti. Zbog kuhinje, šta možete meni reći? Pa mogu vam reći da ukoliko želite poruku, možete zatražiti u boksiću sa znakom pitanja pored glavnog četa. I ja tu intuitivno biram koja je moja svrha u životu. Milena, za tebe isto važi. Daniela, isto. Znači, pitanje postavite u boksiću sa znakom pitanja desno od glavnog četa i ja tu biram intuitivno poruke. Znači, ćemo da vidimo koga sada imamo. Ređić Maja. Poruka za mene. Može, Majo. Evo, sad ćemo da vidimo koja je poruka za tebe. Samo da vidim. Ok. Evo, izločimo poruku za Maju.
pa sam pogledao da vidim koliko ima sati, da ne pretaramo previše, možda neko želi da spava, možda neko ide ranije na spavanje, možda malo želi da odmori od mene. Ok, da vidimo poruka za Maju. Ok, Majo, tebi, tebe sve sve sada skreće ti pažnju na tvoje životno iskustvo. Znači, kako je tvoje životno iskustvo? Šta si iz svog životnog iskustva implementirala u svoj život? Da li su neka bila, ako su bila pogubna, da li su i dalje pogubna ili si ih samo tada smatrala takvim? Imaćeš vrlo brzo neki jako značajan događaj u životu, moguće da se to već i sada dešava i da će se otkriti nešto veoma moćno, neko, imaćeš neku katarzu, neko otkriće koje će ti onako dovesti do veoma značajne promene i definitivno je sada vreme da raširiš svoja krila, šta god to za tebe značilo. Možda u fizičkom smislu da raširiš krila, a možda da prosto energetski zračiš i da daješ da kanališ, da deliš sa svetom tu svoju esenciju koja ti i jesi. Eto, to je za tebe, Majo. Hvala ti na poruci. Šta bi, niko više neće da se uključi live, jeli? Evo, pozivam vas posljednji put, ukoliko neko želi da se uključi live još dok nismo završili, da kanališem poruku za vas, onda možete. Molim Danielu, Milenu iz do kuhinju da traže poruku u ovom boksiću sa znakom pitanja desno glavnog četa. Tu biram poruke, ali uradit ću svega još jednu ili dve poruke, jer već dosta smo tu zajedno. Hvala, Majo, šaljem srce, uzvraćam. Hvala ti što si tu. A da vidimo mi koga ćemo sada. Sada imamo Sandru Ljubojević. Šta me očekuje u narednom periodu? Ajde da vidimo, Sandra, šta tebe to očekuje u narednom periodu. Wow, divne duge i jednorozi, predivno. Divna jedna energija. Ok, Sandra, da vidimo šta tebe očekuje u narednom periodu. Te očekuje, wow, očekujete finansijski dobitak, znači očekujete definitivno neko finansijsko obilje. To ne mora da bude u vidu novca koji ćeš primiti, može biti obilje neka sniženje na koje naiđemo, obilje se manifestuje na razne načine, ali da, definitivno nešto u finansijskom smislu će se onako pokrenuti i kao da će se otkočiti nešto. Postala je neka kočnica u prethodnom periodu i sad će jednostavno samo da se otkoči i ti ćeš krenuti napred. Malo ćeš se još dvoumiti jer um želi da komplikuje, želi komplikovano i onda tebi neće biti jasno zašto, kako se to desilo tako jednostavno i tako prosto, ali nema potrebe da vagaš, da razmišljaš, samo idi za onim što ti dolazi, kako god obilje daje. Eto, to je poruka za tebe, Sandra. Hvala ti što si tu. Pozdravi jednoroge. Ok, da vidimo sada još, ajde, još dve ću poruke uraditi i to bi bilo za večeras. Imamo još jednu Jelenu. Jelena Lacman, da li ću brzo naći posao i izaći iz krize? Da vidimo, Jelena. Šta kažu karte za tebe? Da li ćeš ubrzo naći posao i izaći iz krize? Ok. Ovdje vidim tebe kao osobu koja ne ume da primi pomoć od nekog drugog. I kad ti neko pruža pomoć, ti se osjećaš neprijatno i osjećaš se kao da nisi dovoljno vredna da primiš pomoć. Ukoliko se otvoriš za primanje pomoći i ukoliko sagledaš situaciju na drugačiji način, ne kao žrtva nečega, nego kao
neko ljudsko, jednostavno ljudsko biće kojem je potrebna pomoć, onda ćeš imati mogućnosti da nađeš posao i da izađeš iz krize. Uvek govorim da su svi odgovori u nama, tako da šta god da čuješ, koju god informaciju da čuješ, to sam malo pre pričao sa Jelenom, to je samo informacija, ali ti si na kraju krajeva odgovorna za svoj život. Ja definitivno ne mogu da znam da li ćeš ti naći posao i da li ćeš izaći iz krize, jer je to tvoja slobodna volja, ali karte kažu da moraš da promeniš percepciju da bi se nešto tu pokrenulo, da bi se energija pokrenula i da ne bi bilo više te stagnacije. Potrebno je i da jasno komuniciraš, znači jasno komuniciraj šta želiš, ne moraš sa drugim ljudima još uvek, najpre sa univerzumom, postavi jasnu nameru šta ja želim, kakav ja posao želim zapravo. Detaljno, stavi na papir, napiši šta želim, šta ne želim. Ako ne znaš šta želiš, onda piši šta ne želiš. Jer, kao što smo malo pre rekli, magija, magija, mi smo magija, sve što radimo je magija, sve što govorimo je magija i sve ostavlja trag u vremenu i prostoru. Ja. To je poruka za tebe, Jelena. Nadam se da znači i da ćeš izvući iz ovoga neku poruku. Šta imamo dole u četu? Ja se sad uključim. Zdravo, Jelena. Evo još jedna. Ne, Jovana, izvini, Jovana. Zdravo, Jovana. Nešto su mi Jelene večeras u glavi. Mnogo ih je. Sandra Ljubojević. Da, to je to. Hvala na čarobnoj potvrdi. Jelena Lacman, hvala. Hvala vama, devojke. Hvala vam što ste tu. Drago mi je da poruke ove rezonuju sa vama i drago mi je da jednostavno ste otvorene da ih primite. Mislim da ću se ovde zaustaviti. Stalno vas savjetujem da slušate sebe. Evo i ja sada slušam sebe. Došla je poruka da je dosta. Dosta je. Zatvaramo energetsko polje. Zatvaramo ovo naše druženje. Hvala Jovana. Evo grlim ja tebe. Grlim sve vas. Ajde grlimo se kao i uvek. Zagrlite sebe. Ne zaboravite da zagrlite sebe. Da budete nežni prema sebi. Da se potopšete po ramenu kada u nečemu uspete. I prosto probajte da budete nežni prema sebi što više možete. To je jako veliki izazov u tim vremenima kada nam se sve ruši i kada nam deluje da nema izlaza, ali tada je i najdelotvornije. Hvala na odgovorima, hvala tebi što si tu, Ivana. A vama svima hvala što ste podelili još jedno divno večer sa mnom. Hvala vam što ste takvi kakvi jeste, jer drugačiji ne možete da budete i baš takvi kakvi jeste morate biti u ovom trenutku da biste mogli da porastete do onoga što od uvek jeste, odnosno da se setite onoga što od uvek jeste. Hvala, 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 hvala univerzumu, hvala vama, hvala meni, hvala Bogu, hvala svima. Grlim vas, grlim vam duše, uživajte u ostatku večeri, laka vam noć i Bog vas blagoslovio, pa se naravno vidimo kada ponovo dođe vreme. Mua.